Kako se pojavila pandemija koronavirusa u svijetu, zdravstveni stručnjaci i naučnici rade na pronalasku vakcine kao jedinog pouzdanog načina da se spriječi širenje virusa. Tako je potražnja za vakcinom postala globalni problem. A za razliku od Bosne i Hercegovine, Srbija je prva u regionu nabavila vakcine protiv koronavirusa i to od sva 4 proizvođača. U Srbiji je prvi krug masovne vakcinacije počeo 24. decembra, a u srijedu 10. februara i drugi. Za vakcinaciju Srbijanci se mogu prijaviti putem e-uprave za vakcinisanje. Odziv za vakcinaciju u Srbiji je veliki. Ja sam penzionerka, juče sam odlučila i sada sam došla popunila i čekam red. Trebalo bi redovno ovu našu vakcinu primam 14 godina, pa bi ovu želela da primim. I želim svima da prime, jer imam i stranstvu, ćerku, zeta, unuke, pa bi žele da me posete, a pošto sam čula da treba uz pasoš, odlučila sam, pa sada Bog da. Ja sam inače lekar u penziji i prijavila sam se, ali nemam živaca da čekam poziv. I zbog dece, i zbog prijatelja, i zbog druženja, i zbog... Eto. Nisam razmišljala ni jednog momenta, ni koju ću vakcinu. I kad sam se prijavljivala, rekla sam bilo koju. Vakcina je vakcina, smatram ako je odobrena od naših lekara da je to sasvim okej. Okay. Nisam imala dilemu uopšte, čekala sam par dana, prijavili smo se na upravu, čekali poziv, nismo dobili, došli. Hrvatska je prve doze vakcina dobila 26. decembra, a samo dan kasnije krenulo se sa vakcinacijom prioritetnih grupa. Odziv građana je također veliki. Kako se doktor zvao? Jučer u 9:15 da dođem danas. I što vam je rekao? Da dođem na cijepljenje. Je li vam još nešto rekao? Pa ja, da, to prvo je došlo da sad će nas koji su malo rizični, da će nas cijepiti. Jeste li se premišljali? Pa možda ja sam malo, ali čujte, s obzirom na godinu nemamo tu kaj će ovako puno razmišljati. Da se razmijemo, nemamo kaj razmišljati, to treba napraviti i gotovo. Radi cijepljenja, kad sam čula jutro na radio da je cijepljenje danas u 9 sati dolazi u Sim. No, naručeno ja nisam za danas, ali nisam znala jesam ili nisam. Slovenija je prve doze vakcina dobila 26. decembra i dan kasnije je krenula vakcinacija prioritetnih grupa građana. Kada je u pitanju prelazak granica, građanima Bosne i Hercegovine za ulazak u Sloveniju je potreban negativan PCR test koji nije stariji od 48 sati. Za ulazak u Hrvatsku test je također obavezan, osim ako ste u tranzitu, dok se u Srbiju može ući bez testa.